와. Šta se dešava? Ovo je tako strašno. O moj Bože. Plašim se. O Bože. Ne, ne, ne. Hoću kokice. Možeš li mi doneti malo? Okej, doneću kokice. Požuri, požuri. Neću da propustim film. Jasonu će se sigurno svidjeti ove kokice. Ovo je baš strašan film. Jason, donao sam kokice koje želiš. Žute. Okej, ja ću uzeti plave. Aha! Ove su stare. Vrati. Da ih vratim? Daj da probam. Fuj, napravit ću ti nove. Okej, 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 požuri, požuri. Uzet ćemo sveže. Hajde, stavi kokice unutra. Hajde da pokrenemo. Više kokica. Okej. Imam kokice, Jasone. Imam kokice. Alex, da li si uzao kokice? Uzao sam kokice, hajde da gledamo. Mogu li ovdje? Da. O, ne, ne. Ne, prosto sam sve. Sada ti meni napravi druge. Okej, napravit ću ti nove. Ispale su. Napravit ću nove kokice. Ej, ova mašina za kokice je mala. Napravit ću velike kokice. Naravno, uvek mogu da jedem. Okej, hajdemo. Okej. Okej, hajde da vidimo šta imamo. O, ne! Nemamo hrane, Jasone. Da. Ovo je tako loše, nemamo ništa kod kuće. Šta da radimo sad? Hajde da idemo u prodavnicu. Da, idemo. Okej, idemo. Okej. Idemo. Da. Okej, idemo, Jasone. Hej, inače, šta želiš da jedeš? Zalizane banane na štepiću. To mi je omiljeno. Okej, za to nam trebaju drške za sladoled, banane, jogurt, pa huljice. Okej, hajde, idemo. Uzmimo voće. Da. Okej. Ove.
počne pakuljice. O, da. Nastavi. Okej, treba će nam nešto banana, to je to. Idemo. Hajde sada da otkucamo sve. Završeno. Da, uzeli smo voće. Prvi korak je da operemo ruke pre kuvanja. Uzmi sapuna. Peri, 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 peri. Bitno je da su ruke čiste pre jela, Jasone. Da, čiste su. Hajde da pročitamo šta nam treba. Pa prvo nam trebaju banane. Da li imamo banane, Jasone? Da, banane. A voćne pahuljice? Da, voćne pahuljice. Ok, da li imamo jagoda jogurt? Da, imamo jogurt od jagode. Dva. I drvene što piće? Da, imamo. Imamo sve. Ok, spremni smo da počnemo. Ali ne, Jasone, ti nemaš odeću za kuvanje. O da, zaboravio sam, odmah se vraćam. Ok, požuri, Jasone, hajde požuri. Ok, šefe. Da. Ok, prvi korak. Oguli se i bezbedno isjećite 4 banane na polovine. Ok, Jasone, stavi ih ovde i počnimo. Odlično, to su dve. Sada su 4. Hajde, molim te, isjeci ih. Ok, vrlo pametno. Hajde. 1, 2, 3, 4. Sada imamo za 8 sladoleda. O da, a sada ćemo da stavimo drvene štapiće. Treba nam 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Super. 7. I poslednji. I poslednji je 8. Odlično, Jasone. Vreme je da umočimo svaku bananu u jogurt. Moj omiljeni je jogurt od jagode. Šta sad, Jasone? Sada umačemo. Okej. Izgleda lepo. Veoma lepo. Ovako odložite i onda umačemo sledeću. Wow, izgleda dobro. Mogu li već da probam, Jasone? Ne, ne možeš još uvek. Ah, sačekat ću. I poslednja. Evo ga. I šta sad, Jasone? Vreme za najzabavniji deo. Voćne pahuljice. Moje omiljeno, da! Sada ćemo da ih izmrvimo. Ok, izvoli, Jasone. Hajde da ih mrvimo. A sada preuzmi malo i ti. Okej. Okej, dobro ide. Okej, Jasone. Okej, vrati to u tanjir. Okej. I šta sad, Jasone? Sada umačemo banana štapiće. Okej. Ej. Pošću ga. Prvo moramo da ih zamrznemo. Izvini, Jasone. U redu je, samo nemoj da se ponovi. Okej. Okej, Alex, stavi ih na tanjir. Važi. Ovo je sjajno. Izgleda super ukusno. Fantastičan si kuvač, Jasone. Okej, Alex, sada stavi u frižider. Okej, uradila to. Zapam ti, samo 1 sat. Okej, stavimo u frižider. Okej, ovde ima mesta. Dobro, dobro, dobro. Čekamo 1 sat. Pa, Jasone, šta radimo sada? Vreme je da pustimo muziku. O, dobra ideja. Sladoledi! Idemo!
Okej, vreme je da ih... Jedemo! Da! Wow! Ovo je stvarno dobro, Jasone. Da jeste! Jasone, ti si najbolji kuvar na svetu. Hvala, Alex. Zapravo, deco, i vi možete ovo da napravite. Samo pratite korake. Ćao, ćao, pretplatite se!